Minut za svetu Božju riječ. Nastavljamo sa pričama Solomonovim, poglavlje 22. I čitamo 24. stih da bismo povezali i idemo do kraja, do 29. Kaže, ne druži se sa čovjekom gnevljivim i ne idi sa žestokim, to smo već čitali, da se ne bi navikao na puteve njegove i metnuo zamke na dušu tvoju. Dakle, gnevljivi ljudi i ukvareni ljudi, s njima se uopšte ne treba družiti. I onda kaže, ako nemaš čime platiti, ne budi, 26. stih, ne budi od onih koji ruku daju, koji jemče za dugove. Dakle, nemoj da jemčiš za nekog, za njegove dugove. To je ono što je kod nas bilo, kako se to zove, žirant. Pa ti tu bude žirant za nekoga, pa ne grebusaš posle ko žuti mrav. Kaže, ne bude od onih koji ruku daju, koji jemče za dugove. Ako nemaš čime platiti, zašto da se odnese postelja ispod tebe? Ako ne, nemoj da garantuješ za tako nešto, ako nemaš čime ti to da platiš. Ako imaš da platiš i voljan si za nekoga da jemčiš, onda jemči i plati. Ako on otpadne, ti odmah daj te pare, ali ako nemaš, bit ćeš u problemu. Ne pomeći stare međe koju su postavili očevi tvoji. Dakle, nemoj da pomeraš međe na njivama i tamo gdje su očevi postavili, nemoj da to pomeraš. To je, u Srbiji najviše radi se kirče kada neko pomeri među. Samo se kirče, paf, u glavu i ode ti glava. Za 10 cm pomerene međe. I tu se ljudi sude ceo život za tih 10 cm. Da li je bila ovdje ili je bila onda. Dakle, nemoj to da radiš. Jesi li video čovjeka ustaoca na posao, dakle, nekog ko je vredan, ko je onako baš, takav će pred carevima stajati i neće stajati pred prostacima. Dakle, ljudi koji su vredni, koji rade, koji ustaoci, dakle, oni koji ne malo da prodrema, malo da odspava, malo da ovo, malo da ono, nego je vredan, radi, ko žuti mrav, samo radi, kaže, takvi će stajati pred carevima. I zaista je vrlo važno da poslušamo ovih nekoliko savjeta. Nemoj nikada da jemčiš za nekoga ako nemaš da platiš. Dakle, nemoj da budeš žirant ako nemaš da platiš, jer će ti uzeti sve što imaš, sve što ti je ostalo i opet ćeš ostati dužan jer si garantovao za nekoga za koga nisi smeo da garantuješ, jer nisi imao čime to da platiš. Nažalost, mnogi su prošli kao bosi po trnje, upravo zbog toga što su hteli da za nekog budu žiranti, ovi su digli velike kredite i nisu mogli ili nisu hteli da vraćaju, pravi se blesavi i onda je ovaj totalno skliknuo što je garantovao za njih. Takve stvari se dešavaju i mnogi su se našli u tom problemu. I zatim ovo što kaže tu na kraju, gdje kaže tu pre kraju, kaže, jesi li video čovjeka ustaoca, dakle vrednog čovjeka, vredan, kažu ovdje vredan kod tresak, jednostavno, samo radi, kaže, takav će stajati pred carevima, oni koji su vredni, oni koji su ne u smislu drčni da bi bili bogati, nego jednostavno rade, ljudi nisu lenjivci, obavljaju poslove i ne hvataju krivine. Dakle, oni koji su služili vojsku, oni to jako dobro znaju, da u vojsci je najveća disciplina koju razviješ i veština je vatanje krivina. Dakle, što više krivina, to bolje. Ono, čišćenje kruga, čišćenje toaleta, požarstva, straže, dobro, to ne može baš da te mimoiđe, ali ima situacije gdje mogu da se hvataju krivine. Tako da oni koji su ustaoci na posao, koji su vredni, oni će stajati pred carevima jer će biti pohvaljeni kao takvi. Oni koji su lenčuge i koji hvataju krivine, naravno da im se to neće desiti. Neka nas Bog blagoslovi da se držimo ovih savjeta i da mudro postupamo da bi bilo nama dobro i našim porodicima. Lep pozdrav svima.